Trda, težka tekma, na koncu se ni išlo, Triglav je osvojil vse 3 točke. Pa svaka je tvrda i teška u Sloveniji i ja to ponavljam od kad sam došao, ako sam te 2 nedelje ovdje, ali mi je jasno da svako svakog može da pobedi i na kraju na to sam i upozoravao, ali da ne bih bio pametan posle utakmice, posle bitke svi generali, mi smo bili pametni i radili smo sve i pre bitke. Tu bitku, odnosno ovu utakmicu, mi smo izgubili u prvom poluvremenu, kad je protivnička ekipa pokazala mnogo više želje, htenja, borbenosti, na kraju timskog duha i iz toga je proizašlo da mi kad imamo loptu poklonimo njima gol. Znači našu loptu damo njima, naprave kontru i stvorimo uslov najopasnijeg igrača kog sam ja apostrofirao Burgeru da dođe u pozicije koje on rešava. Mi nismo ličili na ekipu koja trenira preko nedelje, to nije bila ekipa u prvom poluvremenu, iako smo i mi imali stativu i 2-3 tamo šanse, ali nismo imali igrače koji će se bace, koji će napadnu loptu, nismo imali borce, nismo imali igrače koji će da se za dres kluba koji nose, a da to nije jedna onako tužna priča, nego baš takva priča, sam to na poluvremenu rekao, da fudbalski hleb koji zarađuju i novac koji zarađuju, da ga zarade poštenim odnosom. Znate kako u fudbalu možda izgubiti utakmicu. Gubit ćemo mi još ko zna koliko utakmica, i Domžale, i igrači, i ja u karijeri, gde god da budemo sutra. Ali način na koji vi gubite utakmicu, to je problem. Ako ekipa pokaže bezvoljnost, nehtenje, strah da igra kako trenira, onda je to veliki problem. U drugom poluvremenu mi smo zaslužili da bar izjednačimo, ako ne i da pobedimo po onome što smo pružili. Ali, šta znači zaslužili? Zaslužili znači da lopta mora da uđe u gol. On je sad i u ovoj zadnjoj šansi Mišela, prošlo mu na 5 cm, mogo je da da gol iz kornera i da utisak bude donekle bolji ili je nerešeno. Mi ne znamo da damo gol. Mi smo ove nedelje dali na 100 golova na treningu, radili, svaki napadač je dao po 50 golova na treningu i ko zna koliko puta je šutno. Mi nismo to danas pokazali. To što smo zaslužili, i za drugo poluvreme nemam zamerke što je čehtenje i borbenost, a to ne znači da trener treba da urliče u slačionici, da im ispriča neku priču koju do sad nisu od mene čuli, da bi oni se ovoliko borili. Nismo nagrađeni za borbenost, nismo nagrađeni zato što je sad to već i pitanje kvaliteta, ali ako vi ne znate da date gol sa 3 metra, ako ne znate da odigrate pas na 5 metra, sve u svemu i da smo igrali nerešeno, rekao sam vašem kolegi, i da smo pobedili 2-1, da smo napravili preokret, isto bih vam rekao da nas čeka jako puno rada, da nas čeka zaista krvav rad, da nas čeka selekcija, jer ova selekcija ovakva ne može da obstaje zajedno, iz kojeg god razloga da bude, ali to su stvari koje imaju 6 kola i na kojima ću ja raditi i istrajati u tome. Bio taman trener 6 kola i ostao ovdje 6 godina, na tome moramo da radimo, jer očigledno je da neki igrači su se uljuljkali i ne mogu da se bude. Nisam ja ovdje došao da urlam pored tribina, da rušim mir Slovenije, nego sam došao da budem trener, da radim krvavo kao što radim po ceo dan, a da igrači to na terenu daju, da pružim ruku protivniku, ko sam ja čestitao svom kolegi, kažemo svaka čast, večeras ste pobedili, ali da pre toga damo sve od sebe, pa da kažemo, danas nas nije htelo. Nije nas htelo u drugom, a mi nismo hteli u prvom polovremenu. Ne da se skriti veselja, zmaga zaslužena in samo še točka do predzadnjega mesta. Ja, tako kot od priprav govorimo, gremo korak po korak, danes zaslužena zmaga, ne morem opisati moje osebno veselje, ker te fantje res garajo. Na momente je bilo že slišati kritike, vsaka kritika je dobronamerna, jo sprejmemo, ampak morate vedeti, da fantje delajo 12 igralcev in v enem tednu smo igrali 3 tekme, pač ne prišli smo na kvalitetnega Rudarja, zgubili smo 5-0 in so bile že kritike, smešno. Tokrat so fantje demonstrirali tehnično igro, disciplino, taktično, enkratna predstava z igralcem manj, zaslužena zmaga danes Triglava. Pravi veter v jadra so dobili fantje po tej zmagi. So sedaj začutili, da je res realno, da obstanejo v ligi oziroma osvojijo vsaj 9. mesto, ali se je to v slačilnici čutilo tudi že prej znotraj ekipe? Glejte, smešno bo izpadlo, mi od priprav vsi skupaj verjamemo to 9. mesto in to nam je cilj. Ne glede, lahko zgubimo 5-0, naslednjo zmagamo 1-0, mi verjamemo. Verjame klub, verjame igralci, verjamem jaz kot trener. Mi smo ena gonilna sila in fantam kapo dol za danes, ne vem, kjer ga bi posebej pohvalil, tudi vtisi so enkratni, tako da fantje, kapa dol.